Kanal Eksplozije vam prikazuje. Edov najbolji drug kaže da bi voleo da Edo oženi Draganu u zadruzi. Edis Edo Fetić danas je imao suđenje sa još uvek zakonitom suprugom Zilhom Karišik koja je podnela tužbu za izdržavanje dece. Tom prilikom Edovi drugovi su se skupili oko suda u Pazaru i pozdravili se sa njim. Edov najbolji drug Halil kaže, pratimo zadrugu stalno i sviđa nam se. Edo se bori kao lav, to je njegov izbor i treba da ga pustimo, svako ima svoje pravo, rekao je Halil. I dok Edisova porodica ne podržava Draganu i Eda, ovaj Fetićev drug nema ništa protiv Mitrove. Sviđa mi se Dragana, ona je fina devojka, ja tu priču znam malo duže, ima 4 godine. Dragana je fina devojka, samo eto, svako greši. Ja sam nju upoznao u Sarajevu, tamo je dolazila. U Novom Pazaru nije bila nikad, to ja garantujem. Mogu da kažem da je jako fina osoba, ljupka, prijatna, kulturna, baš su je gotivili moji gore Bosanci. Sad ne znam zašto nju svi napadaju, ne zamera mu ništa, ja sam mu jedan od najboljih drugova. Kada je razmišljao da li da uđe, ja sam mu rekao da uđe. Halil je iz Sarajeva, ali je često u Novom Pazaru gde je imao prilike i da se sretne sa Zilhom Karišik. Ja sam Zilhu video pre 4-5 meseci i malo smo popričali. Ništa, sve je normalno, pozdravimo se, družimo se, ali teško je ovo shvatiti. Svako ima svoje pravo, demokratija je, svakog treba pustiti da radi šta želi, rekao je Halil. Iako ne krije da je u dobrim odnosima sa Zilhom, Edisovom drugu se više sviđa Dragana. Jedna i druga su fine, nema šta, samo što jedna ima gradski žargon fini, a jedna pazarski. Tu ima razlike, kultura vaša je daleko bolja od naše, da kažemo pazarske. Beograd je Beograd, to dominira, metropola. Edo i Dragana tvrde da su u vezi 1 godinu i 8 meseci, a Halil tvrdi drugačije. Njihovo poznanstvo datira još od ranije. Njihova veza je počela tako što su se upoznali i prvo družili. Ona je bila u braku sa tim Sinišom i ja bih bio najsrećniji kada bi se oni uzeli u zadruzi baš da je oženi. Ja sam rekao Dragani, bit ću uvek uz tebe. Dragana je stvarno fina i pokazala je da mnogo voli Eda, zaključuje Halil, drug Edisa Fetića. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.